Juniori Partizana izborili su plasman na završni turnir juniorske Evrolige koji se u drugoj polovini maja održava u Kelnu. Crno-beli su ubedljivo savladali Makabi Panathinaikos posle retko viđene drame i Crvenu zvezdu u subotu, da bi u nedelju bili bolji od svojih vršnjaka iz parijskog, tačnije francuskog INSEP-a ili Instituta za sport i košarku, jednog rasadnika talenata. Da ne idemo u detalje, da ne pričam ja puno, reč dajem mojim današnjim gostima, a to su Nikola Radovanović, odnosno Lazar Stefanović, članovi te sada već čuvene juniorske ekipe Partizana, pošto crno-beli do sada nikada nisu igrali na završenom turniru juniorske Evrolige. Momci, prvo čestitke i dobrodošli. Ko ćemo hvala. Prvi, ćemo hvala, starih hvala. Ili od mlađih? Hajde. Sve jedno, evo, starih. Ajde, Lazo, tvoje trofejni dan, ajde, da kažemo, prvo si bio član ekipe koja je osvojila nacionalni kup Radivoja Korače u Nišu, a evo, nakon toga ste napravili možda još veći uspeh, sigurno kada ste juniori u pitanju, plasirali se u Kelnu na, koliko je to, F8, u stvari, juniorske Evrolige. Kako se osjećaš, kakvi su utisci ovih zadnjih desetak dana? Pa stvarno se odlično osjećam. Iza mene su zaista izvanredne dve nedelje, gde nikako nismo očekivali da će se tako nešto se desi, ali eto, dva ta trofeja. I prvo, neverovatna atmosfera na kupu u Nišu, gde jedna neverovatna utakmica gde mi vodimo sve vreme i na kraju se desi da Zvezda okrene i nekoj neverovatnoj završnici mi pobedimo. Na neki način se desilo nešto slično i sada u juniorskoj utakmici protiv Zvezde, gde smo mi bili smo za ostatku celu utakmicu i bili smo na minus 11 i na 2 minuta do kraja. I prosto je nevjerojatno očekivati na minut i po, da. 11 razlike i bilo je prosto, znam da imao sam par drugara u hali i oni su rekli kao mi smo izašli 2 minuta pre kraja. Kao, ma gotovo, Zvezda dobila. Ja volim režiju pusti file broj 2, da vidimo i te kadrove iz subote, tako da kažemo, Zvezda je bila bolja 39,5 minuta, imala je 18 razlike u drugom poluvremenu i onda vi niste posustajali, kažem, na minut i po pred kraj bilo je 11 razlike, napravili ste veliki preokret 12-0 i izborili plasman u finalu. Kako ti je tada sve to izgledalo, kako sada? Pa tad je zaista izgledalo nevjerovatno, jer mi smo se okupili par dana pred, imali smo samo dva zajednička treninga pred ovaj turnir. I bilo je jako teško očekivati da će to bude neka dobra hemija u ekipi, da ćemo mi da se pronađemo, da sarađujemo jedni sa drugima. Ali to izgleda ispalo jako dobro, da mislim da nam je ovo bilo jako veliko iskustvo, da smo svi mnogo sazreli i videli kako to treba da se radi u stvari. Da je ovo veliki korak napred za sve nas. I prosto, mislim da je najveća stvar koju smo radili to što nismo izgubili veru u pobedu. Nismo prestali da verujemo. Znači, na minus 18 mi smo i dalje na time-outima pričali ajde, vraćamo se, ima nade. I prosto taj timski duh neki, ta želja, energija, volja za pobedom na kraju je vratila sve u našu korist i eto tih čarobnih minut i po smo iskoristili i ušli kasnije u finale i eto plasirali se, ako se ne varam, prvi put u 16 godina, ja mislim, na završni turnir juniorski. Nikola, kako ti sve ovo vidiš u globalu? Ajde, Laza je više pričao o ovom derbiju. Za početak od tvoje generalne utiske, a onda da krenemo od početka, prve dve utakmice, dve ubedljive pobjede, iako ste protiv Makabija pošteno gubili na poluvremenu, onda napravili fantastičan break. Pa jesmo. Kao što je rekao Laza, spremali smo se samo dva dana. I onda na prvoj utakmici protiv Makabija, kada smo igrali, prvo poluvremenu smo malo zaostali, dok smo se malo klopili, dok smo krenuli da igramo. I od tada stvarno smo igrali odlično. Hemija je bila odlična, igrali smo dobro i sve to. Na kraju smo pobjedili, koliko smo gubili, 15 razlike i na kraju smo pobjedili. I tek druga utakmica protiv Panathinaikosa, koju smo odigrali jednu vrhunsku utakmicu, kako smo dobro odigrali, Panathinaikos je dobio Zvezdu, a mi smo njih dobili, na primjer, 40 razlike, odigrali smo odlično. I onda protiv Zvezde smo igrali vrlo teška utakmica, oni su odigrali nikad bolje. Izvim se, molim režiju 2 ove fajlove da puste sa finala, dok mi pričam. Pogađalo su
nemoguće šuteve, ali mi smo, nismo padali nimalo, igrali smo odbranu jako, trudili smo se, imali smo baš želju do kraja utakmice. Vi ste pre, koliko, dve ili tri nedelje, pričali smo o tome, onom derbiju iz Jedinstvene juniorske lige, isto gubili maltene celu utakmicu protiv Zvezde, gubili ste isto dvocifreno, onda ste napravili opet break. Da, da, tačno, gubili smo isto, ja mislim, dali šest razlike isto da smo gubili i opet smo pobjedili. Ukrali smo isto tu... je bilo preko pola, isto prilazak, isto pressing. Isto, isto, bukvalno skoro sve isto. Imali su napad čak, ne znam koliko, dali 15 sekundi do kraja i loptu i izgubili su loptu i Stefan je napravili, isto su napravili malu glupost. Ne mala, foul velika tri. Glupost, da. Imali su onaj foul nad Stefanom su napravili koji je štirao tri bacanja i on kao jedan najbolji šuter bacanja promašio je ta prva dva bacanja i otišli smo u produžetke. Ali u produžetku smo bili puno bolji i zasluženo smo pobjedili. Lazo, finale protiv jedne izuzetno atletski jake ekipe, kako oni skače, kako trče, to je zaista impozantno bilo. Evo, imali ste i podršku Partizanovih legendi, to su ljudi koji su u klubu, imali ste i podršku navijača. Finale, igrali ste zrelo, delo, vodili ste sve vreme, držali kontrolu. Bio na jedan prilazak na 2-3 poena Francuza, ali sve ste to odbili. Kako si video samo finale? I koliko je teško igrati protiv ovako atletskih dominant, maltene, to je reprezentacija Francuske? Pa da, sad sam je prvo podsjetio da se zahvalim svim ljudima koji su došli da nas podrže, da nas gledaju, i ljudima iz kluba i van kluba, navijačima. Bilo je stvarno dosta ljudi, stvarno smo zbodrili celu utakmicu i želim da im se zahvalim. A što se utakmice tiče, mi smo pogledali svako za sebe, naravno, kod kuće snimak utakmice dan pre toga što su igrali Paris i Mega. I vidjeli smo neke njihove slabosti, neke vrline, šta mi tu možemo da iskoristimo. I prosto oni, mi ne možemo s njima, znali smo da ne možemo s njima da trčimo, da jurimo, da... Oni su, prosto su fizički dominantni i to je tako je kako je. Mi jedino što smo mogli da radimo je da igramo strpljivije, zrelije, pametnije i da na taj način nadoknadimo te, ajde, fizičke slabosti odnosno na njih. I baš se to i desilo, mi smo kontrolisali celu utakmicu, kontrolisali smo ritam utakmicu, uveli smo utakmicu neki naš ritam što nama odgovara. I to smo se držali, naravno, sada još smo mi mladi pa pravimo neke glupe greške, da se tako izrazim. I mi smo ih onda vraćali u život na momente, ali na kraju opet mislim da je ta ljubav prema klubu i želja za pobedom na kraju i te sve greške koje su se dešavale, sve se to izbrisalo i mi smo pobedili tu utakmicu. Nikola, kako je tebi izgledalo protiv, kažem, zaista atletski, izuzetno moćnih Francuza? Uf, atletski su sigurno, što se toga tiče, najbolja ekipa na ovom turniru. Ali mi smo dali sve od sebe od samog početka i baš smo, pričao sam s Lazarom, baš smo bili umorni u jednom trenutku i baš sam vidio šta da radimo, ovo, kako da igramo, pošto smo mogli da trčimo s njima. Do poluvremena smo umorni svi bili. Ali dali smo sve od sebe, naravno, i vodili smo od samog početka i mislim da smo zasluženo pobjedili ovu utakmicu. Reže možda kada je pusti, posle toga da spoji sa Failom 2B, Nikola, ti si dobio i individualno priznanje. Da, ušao sam u najbolju petorku turnira. Mislim, to tada, to nije ni bitno toliko u ovom trenutku. Drago mi je što smo, to je sve za sve to zasluženo moj tim. Evo, kao što vidite... Ček, malo sam se zbunio sada. Mnogi su pitali ko su ovi momci iza koji su vas bodili i s kojima ste bili na kraju. Su to vaši drugari neki ili? Ovo su prošlogodišnji igrači juniorske selekcije. Došli su nas podrže. Njima isto da se zahvalimo. Stvarno, evo, pevali su s nama sad, kao što vidimo. Navijači su bili, atmosfera neverovatna. Evo, emocije mi se sad vraćaju, evo, s utakmice sad kad gledamo ovo slavlje i ovo je neverovatno zaista. E sad, sledi Keln. Šta i dokle možete na
turniru, ne mogu da kažem najboljih osam ekipa, ali četiri tima su se plasirali, vama sigurno tamo jeste mesto, četiri ćeš dobiti naknadne pozivnice, ali to je jedan festival, jedna revija najboljih juniora Evrope, dokle možete tamo da predstavite i sebe pojedinačno i klub? Pa, kao i na svim ostalim utakmicama, daćemo sve od sebe i mi ćemo to da osvojimo. Pa sad dalje ne znam šta će da bude. Lazo, po tebi, gde neki timovi se još znaju, neki još ne, ko će biti protivnici, vidjet ćemo ko će biti i po grupama, ali dokle i šta možete u Kielnu? Pa, ja mislim da smo mi smo Partizan i mi uvijek treba da im postavljamo sebi najviše ciljeve. I zašto da ne, ako svi pominjuju to sad neki tamo Real, da će oni da... Real Ritas kao najveći favoriti, ali ja vidim nas kao jedan od velikih favorita. Možda ne, možda nismo fizički spremni kao oni, to jest toliko jaki u ovim godinama. Možda su jači malo od nas, ali mislim da naša želja može da prevlada sve to i da mi možemo da se borimo i za zlato tamo. I mislim da ovo treba da bude kao što je... igramo taj finalni turnir Evrolige i prosto da se osjećamo kao da igramo za prvi tim, jer je to svima nama želja. Kao da, evo i ove godine se Partizan možda i vrati u Evroligu, pa ko zna za koju godinu, ako Bog daje da i neko od nas zaigra za Partizan u Evroligi, to je sigurno želja svih nas, da od malena to sanjamo da igramo za njih. I sada to prosto gledamo kao da je to, da je to naša Evroliga, to je naše takmičenje, damo sve od sebe da iskoristimo to na najbolji način. Ajde, kažem, glupo reći, ali šteta što si igrao u Železniku, da mislim da je bilo gde drugde bilo, da bi imali podršku čitave dvorane, mnogi iz nekih drugih razloga nisu želeli da se upute tamo, ali koliko vama znači, vidjeli smo već da ste naučili neke pesme do ove slačionice seniora, da se sad peva i u juniorskoj slačionici. Pelcer je, ono što kažu, zasađen. Jeste. Prosto... Evo, nas dvojica smo i bili deo te ekipe, sad u Nišu. I Luka. Da, i Luka Tarlac s nama. I pokušali smo prenesemo malo tu atmosferu na sad novu juniorsku ekipu, tu hemiju, da pokažemo šta znači u stvari biti pobednički tim, da imamo taj pobednički mentalitet. I to se zaista prenelo na momke i bila je nevjerojatna atmosfera. I eto, preneli smo tako i tim pevanjem pesama i zaista je bilo nevjerojatno. Dobro, hvala režiji na ovim kadrovima. Ajde, malo da se i predstavite široj publici, jedan i drugi, kažite gde ste počeli da trenirate, ko su vam sve bili treneri, jer uvijek volim da istaknem te ljude koji su radili sa vam. Evo, Lazo, evo, Nikola, ajde, kao mlađi, kreni svim pričama. Pomeni sve ljude koji su zaslužni za tvoj razvoj, za svoj napredak i pre Partizan. Da, pa ja prvo sam krenuo da trenam košarku u Nevesinju. I pošto Nevesin nije imao dovoljno dobre uslove tada, morao sam da odem negdje drugo, da krenem malo ozbiljnije da trenam, pošto sam tada bio visok i roditelji su me nagovarali da malo ozbiljnije krenem i tako to. Svaki Hercegovac, pa. Pa da. I otišao sam u Sparsi Sarajeva. Tamo mi je bilo dobro, mislim. Odradio sam samo dva treninga sa njima i mislio sam da ću preći tamo, ali kasnije je došao jedan trener, Dario Čojić, kod koga sam bio 2-3 godine kod koga sam bio tamo i igrao u Bijeljini i bilo mi je dobro i poslije toga sam prešao u Partizan. Ko su ti sve bili treneri, da pomenemo sve te ljude? Pa Srđan Ivezić, Dario Čojić, sada naravno bio Goran Stevanović i to je to od prošlih trenera. Dobro. Sada je Milivoj Lazić preuzeo od Gorana, Svetogoran je koordinator. Uvidjeli smo malo pre, ste i njemu čestitali, kažem, lepi gestovi da ispoštujete sve ljude. Lazo? Ja sam odavde iz Beograda, iz Zemuna. Počeo sam treneram u zemunskoj mladosti. I posle nekih, ne znam, 6 mjeseci, valjda su oni nešto prepoznali tamo u meni i prebacili su me u stariju selekciju. Ja, iako sam 2002. godište, igrao sam sa 99. I to je veoma važan bio period za mene da napredujem, za moj napredak, jer teško da bih napredovao da sam igrao stalno sa svojim godištem i tu, recimo, sam bio najbolji, onda bi teško napredovao. Ako kad sam bio sa starima, sa mnogo boljima od mene, to je podsticalo i mene da više radim, da se trudim, da budem i ja bolji.
I onda kako su išle godine, naravno, napredovao sam. Imao sam potpunu podršku trenera oko sebe, roditelja, porodice. I pre, da, čini mi se, dve i po godine sad, skoro tri već, sam prešao u Partizan za tu kadetsku sezonu, to jest, to je bila, mi smo bili prateći kadeti. I moram da kažem da je bilo teško na početku, privići se. Nekako je iz male sredine preći u veću sredinu, teško je da se navikneš. Mnogo više dobrih igrača, bolji je sistem, treba da se uskladiš i sa drugima, nije sad samo sve na tebi. I to je bila neka škola, neko iskustvo koje sam, kroz koje sam prosto morao da prođem da bih sazreo. I evo sada prošla je i ta sezona koja je bila jako teška, onda je došla sljedeća juniorska, kadetska opet još jedna, pa juniorska, sada evo, pa sam imao prilike čak prošle godine da zaigram jednu utakmicu za seniore, za prvi tim protiv Tamiša u Pančevu, što je bilo zaista nevjerojatno iskustvo. Ajmo da pomenemo sve trenere. Sve od početka trenere, do Milivoja Lazića, pa onda s kojima si radio. Nemoj pa samo nekog da zaboraviš. Ja volim, kažem, to sam u Americi video i naučio kako oni znaju od high schoola, koleđa do NBA-a. Nadam se da ćete i vi jednog dana tamo završiti. Da pomenu sve trenere ili ljude koji su zaslužni za vaš razvoj i uspon. Pa da, evo, prvi trener koji me prebacio u tu selekciju stariju je bio Nenad Pujaz. On je vjerojatno prepoznao nešto u meni, ne znam sad. I poslije njega tu je bilo još dosta trenera, ne znam, Marko Vojkić, Vedran Popović, Vladeta Popović, Dragomir Bukvić, s kojim i sada radim i sad sarađujem s njim u Mladosti, on je u stručnom štabu u Mladosti, Aleksandar Bućan, Dragoljub Avramović, sada treneri u Mladosti kao Dragan Jakovljević. Da, ajde da onda koji ne znaju, ti igraš na dvojno, igraš i koliko ti znači što igraš KLS za Mladost? Mnogo znači, pre svega na iskustvu nekom, jer je to opet seniorska košarka i ona se dosta razlikuje od juniora i to tek sad ja shvatam. I sad kad se vratim u juniore već vidim dosta razlike koje ima šta rade seniori i šta rade juniori. I prosto trener mi je dao je šansu tim mladim igračima i mi se na neki način, da se izrazim sad, čeličimo tako sa starijima, sa mnogo starijima od nas. Imamo tu i par Amerikanaca u ekipi koji nas guraju na viši nivo, da se borimo stalno, da su i jači su od nas i fizički i spremniji su i sve, ali mi prosto moramo da se borimo i da se navikavamo na tako nešto. I liga je duga, mi imamo još tih pet kola, ja mislim, do kraja. Obezbedili smo plasman u Super ligu, što je zaista nevjerovatan uspjeh. I možda se desiti da igraš protiv Partizana. I može se desiti da igram i protiv Partizana. Možda i protiv Nikole. Da. Vada, ja bih više volio da igram protiv Zvezde, ali dobro. A se vidjet ćemo koju grupi. Pa, da. Dobro, to pre svega je nevjerojatno iskustvo. To je zaista i za sljedeću godinu da se čeličimo, da se desi možda igram sljedeću godinu i za Partizan, da se borim tamo za mesto, jer sam već video šta znači senior i kakva je razlika i to je to. Nikola, ti si po srpskim onim pravilima i kadet još. Da, imamo jednu dobru kadetsku ekipu. Mislim, šta da kažem. Ili možda igraš i za jedne i za druge ili... Naravno da mogu. Malo manje treniramo sa kadetima jer treniramo stalno sa juniorima. I onda kad imamo neku važniju utakmicu za kadete, Mihajlo i ja pređemo sa njima da treniramo 2-3 dana ranije. Poslije te utakmice se vratimo sa juniorima. Koliko je sad bilo teško, ajde kažemo, vi ste skupljeni sa više strana. Ja sam bio na treningu ono kod vas u sredu. U petak je počeo turnir, vi ste se prvi put okupili, ako se ne varam, svi zajedno da budete računajući i mlado igrače iz Mladosti, iz Vinjarska, da ste prvi put bili svi na jednom zajedničkom treningu, uz to novi je trener. Da, došli su i novi trener i novi igrači. Svi znam tu srijedu kada sam bio na treningu, bilo je baš čudno. Ali baš smo se brzo uklopili i vidio sam tu nešto u toj ekipi. I otišli smo na taj turnir s novim trenerom. Baš smo odigrali odlično turnir, iako smo bili samo dva treninga tu zajedno i dali smo svoj maksimum i uradili smo ovo što smo uradili. Kako su tvoje planovi, želje, ambicije? Pa ne znam, za dalje ne znam, moj da treniram, pa ako zaigram u prvom timu,
To je, sad ne znam. Lazo, pre nego te isto pitam, aj kaže, pošto oni mnogi ne znaju, ti si bio u Partizanu, ali doduše u fudbalskom klubu, ne u košarkaškom. Dokle si trenirao i na kojoj poziciji si igrao? Pa ja sam oduvek kao klinac sad, imao sam dvorište, kod kuće imao sam dvorište veliko i... Imaš, ne imao si. Imam, da, i dalje. I da. I volao sam igram fudbal, da šutiram loptu, tata mi je napravio golove, pa sam šutirao, to je bila sreća neviđena i... Prvo sam počeo da igram košarku, trenirao sam košarku i poslije jedno dve godine sam prešao na fudbal i sad uporedno sam trenirao i košarku i fudbal, ali nekako je više me vuklo sve na fudbal, više sam voleo nekako i više sam i pratio fudbal i tata me od malena vodio stalno na fudbalske utakmice, to na stadion Partizana, to se pamtim još uvijek i igrao sam. Na početku sam igrao u odbrani nekog desnog beka, a kasnije me prebacio u napad pa sam igrao desno i levo krilo. Bio sam brz pa... Desni spoljni, što se sad kaže popularno. Šparao si po cijeloj strani. I ja se nadao, iskreno, i video sam sebe kao fudbalera jedno vreme. Do jedno moje 12. godine, mislim 12. 13. godine. I onda je počeo moj nagli rast. I počeo sam naglo da rastem, izdužio sam se i sad... Bilo mi jasno da ne mogu igram u fudbalu napadača više, mora to bude odbrana. Teško sad ima nekih visokih napadača, a i iskreno da kažem, mnogo sam bolje bio u košarci, vjerojatno zato što sam i ranije počeo da treniram. I onda sam se i zbog te visine i zbog tega, i ne znam šta me je privuklo, prosto nekako sam doneo odluku zajedničku s mojim porodicom, doneo sam odluku da se odlučim za košarku i da to bude košarka, da taj sport koji ja volim i... Sada mogu sa sigurnošću kažem da nisam pogrešio. Je li ima neko iz te fudbalske generacije tvoje da je prošao, da je blizu prvog tima? Ima par igrača. Pavlović je stariji od tebe, tako njega nisam. On je stariji, da. Iz te generacije ne, iz Partizana ne sećam. Mislim da nema nikog. Sve ovo znam da pomenem Filipa Stevanovića što sad igra u prvom timu isto. Idem u sportsku gimnaziju, zajedno smo u odeljenju. Idemo u isto odeljenje, isto smo se družili, on je vanredni student sad, pa se ne viđamo više, ali u prvoj godini smo se družili. Također on isto, on u fudbalskom i ja u košarkaškom klubu, bilo je dobro druženje. A pitanje za obojicu, ali imate vremena za školu, kako to usklađujete? Pa naravno, mislim, dok nisam došao ovdje, išao sam normalno u školu, a sada kad sam prešao u Partizan, pošto imamo puno više treninga, prešao sam vanredno. I sve normalno, polažem ispite, samo da mogu da stignem na sve treninge, ovo mi je puno lakše. Da pozdravimo profesora i da iskoristimo priliku, bude neki popis u školi. Ne treba. Lazo, mislim, ajde glupo pričam, mislim, znamo iz kraja, znam da si dobar đak, ili dalje državaš taj nivo ili... Da, trudim se da koliko god napredujem u sportu, koliko sam god dobar u sportu, da ne zaostajem nikako u školi, jer je obrazovanje svakako jako važno. I sada dobih, ja idem još uvijek kao redovan student, redovan đak, idem u školu, sportska gimnazija je i tu bih htio da se zahvalim mojoj razrednoj Ireni Radojičić. Vidiš kako se to radi? I onda ima problema za školu i za ostanke. I sluči, slušaj, pa pohvališ direktora, pohvališ razrednu, šalim se. Da se zahvalim koja stvarno mi olakšava mnogo da je priča sa drugim nastavnicima i omogućava mi da nekako... objasnim drugim nastavnicima da sam prosto u sportu i da mnogo izostajem u školi i da se trudim da kad god nisam, da ja to nekako kad se pojavim da odgovaram, da dobijem ocene, da završim to sve, da budem odgovoran koliko god mogu. Najodgovorniji što mogu da budem. I treba bi, i mislim, to je to u principu. Zahvalim cijeloj školi. I direktor. Cijeloj školi. Jel imate želje, ono neke, maštate o punoj areni, izlasku na istrčavanju pred 15, 16, 18 hiljada ljudi? Svakako. Svaki put kada uđem u halu, evo sad kad si to spomenuo, evo u glavi mi je ona slika protiv Virtusa. Ja sam imao trening s mladosti tad i kasnio sam jedno 5 minuta na utakmicu. To je već bilo puna hala, navijanje. Ja gledam gore, kao gladijatorska arena izgledalo. Znači, zaista, taj osjećaj da se igra u takvoj atmosferi, to je nešto za trenutak za koji se živi. Za koji sanjaš, da zaigraš za Partizan, za punu halu,
da igraš, to je zaista nešto što, za čim sanjamo. Svako dete, ja mislim, i sad u Partizanu, da svi sanjamo za tim i svima je želja da igramo za Partizan. Nikola, očekuješ li da Trinkieri pruži šansu? Juče je bio gledao vas i dao podršku. Pa stvarno ne znam, naše da treniramo i damo sve od sebe, a to je, ne znam. Opci, čestitke još jednom. Hvala. Hvala na izdvojenom vremenu i da vas zdravlju posluži i sreće i da jednog dana iz NBA lige pravimo priloge sa vam. Najbolje.